Plan nastave i učenja za ovaj novi smer podrazumeva, kao i svi gimnazijski programi, veliki broj opšteobrazovnih predmeta. Za razliku od ostalih smerova, ovde u ovom smeru pojavljuju se dva nova predmeta, scenske umetnosti i audiovizualne umetnosti. One su zastupljene sa malim brojem časova na početku srednjoškolskog školovanja ove dece, da bi se broj časova povećavao kako teče njihovo srednje školovanje. To bi značilo, u prvom razredu srednje škole oni će imati po jedan čas teorije, jedan čas vežbi iz oba ova nova predmeta. U drugom razredu imaće dva časa teorije, jedan čas vežbi iz oba predmeta, da bi u trećem i četvrtom razredu broj vežbi bio znatno veći. U trećem razredu dete će imati jedan čas teorije i tri časa vežbi, dok će u četvrtom razredu kao maturanti imati jedan čas teorije i pet časova vežbi iz oba ova predmeta. Scenske i audiovizualne umetnosti, što se tiče tih vežbi, podrazumevaju, pored dobre saradnje sa vama medijima i saradnju sa lokalnom samoupravom uopšte, što bi značilo da će učenici, zajedno sa profesorima, sarađivati i sa galerijom, sa pozorištem, sa bibliotekom u našem gradu, što bi značilo da će lokalna samouprava na obostrano, nadamo se, zadovoljstvo imati koristi od ovog smera, ali i mi ćemo znanja iz oblasti umetnosti u lokalnoj samoupravi tražiti i bit će nam dragocena znanja vaša i vaše životno i radno iskustvo, kao i znanja i iskustva koje imaju ljudi u svetu umetnosti u našem kraju.